da recimo se zameni nekoliko sijalica na većim ulicama, nekoliko na manjim i tako dalje, i da se neko vreme za primedbe i sugestije da. To je trebalo raditi tada, a ne sada. I onda pitanje, ako je to rađeno, nije adekvatno medijski ispraćeno, ako nije uopšte rađeno, zašto nije rađeno? Da ne bismo ušli sada u neku situaciju da li je bilo, kako je bilo, šta je bilo, mi smo prepoznali problem koji nama sugerišu sugrađani, aktivnost koja je dogovorena sa privatnim partnerom i proizvođačem, znači opreme, Milan Šrederom, da se u najskorijem periodu izvrši kontrolno merenje u skladu sa normativima i procedurama koje zakon predviđa za takvu vrstu merenja. Na osnovu tih rezultata vidjet ćemo da li su očekivani rezultati u granicama normativa ili ne, i na osnovu toga ćemo preduzeti sledeće korake. To je ono što ja mogu da vam kažem u ovom trenutku. E sad, jedna njegova dilema. Da li se sada ugrađuju sijalice iste kao sa tih prezentacija pre potpisivanja ugovora? Vrag bi ga znao. Obaveza privatnog proizvođača jeste da ugradite svetiljke koje je nama prezentovao i koje smo imali priliku da vidimo. Obaveza stručnog nadzora je da definiše da li je ta oprema koja se ugrađuje ona oprema koja je definisana ugovorom. Ja se nadam i ne vidim razloga da nije, ali opet kažem, za to postoje stručna lica, pre svega stručni nadzor koji će da na kraju kroz sve akte, zakonom propisane, građevinski dnevnik, građevinsku knjigu, da konstatuje da li je ugrađena oprema ta koja je odgovara onoj opremi koja je ponuđena u konkursu. Ako svega toga nije bilo, na osnovu čega je grad izabrao privatnog partnera? Nije valjda samo na osnovu lepe reči, to je njihovih referenci? Mislim da su moji prethodni odgovori od prilike kazali nastavi celu proceduru. Javni konkurs je bio raspisan, bili su definisani kriterijumi, bile su prezentovane, znači, i osobine tih svetiljki. Ta osvetljenost je bila definisana kroz tu klasu osvetljenosti svake saobraćajnice i to je otprilike ono što je bilo u konkursu. Moje nije da komentarišem druge stvari koje nisu u mojoj ingerenciji. Opet što ponavljam po ne znam koji put, želimo, znači, da saslušamo sve primedbe, sugestije, i da na neki način pravovremeno odgovorimo. Mislim da u ovom trenutku sa ovoj situaciji tada postoji neka dilema kod naših sugrađana, da je pravi moment da se izvrši to neko kontrolno merenje koje će reći da li gde smo, šta smo, da li smo u okviru zadatih parametra, da li nismo, pa na osnovu toga planiramo sledeće korake. I na kraju on konstatuje, ako je ugovor loš, onda je pitanje za grad zašto je napravio takav ugovor. Da li je ugovor loš, tek ćemo videti. Opet kažem, to je van moje ingerencije, ugovor po mojom mišljenju, opet kažem, nisam s te struke. Ugovor je jedan tipski koji su potpisali svi, u principu to je ugovor koji daje puno prednosti i kvaliteta i jednoj strani i drugoj. Možda postoji neki problema prilikom realizacije, ali za sada mislim da nema nekih velikih problema koji mogu da daju taj neki jak epitet da je ugovor loš.